Od jutros mi imamo znači 3 COVID ambulante, 2 su za odrasle i one rade u vremenu od 7 do 22 kako je to naredilo Ministarstvo zdravlja, a treća nam je u COVID ambulanta na dečjem odeljenju. Juče je bilo 37 pregleda u COVID ambulantama u obe smene, smene su juče bile do 8 sati i od tih 67, 20 pacijenata naših sugrađana je bilo pozitivno. Mi imamo crvenu zonu za COVID pacijente, tako da svim onima kojima je zdravstvena usluga potrebna, savjetujem da je dođu na vreme da bi je dobili, jer zelene zone su odvojene od COVID ambulante i neće sigurno u domu zdravlja doći u kontakt sa onima koji su došli ovde da se pregledaju zbog COVID. Vrlo velika zainteresovanost za treću dozu, oko 180 dnevno podelimo vakcina. Uglavnom su to, 2/3 su to treće doze onih koji su se već vakcinisali, a zainteresovanost za prvu dozu je jako mala i uglavnom su to odgovorni mladi ljudi koji studiraju i koji hoće da prate svoju nastavu ne online nego da učestvuju na svojim fakultetima, na vežbama i predavanjima. Moj apel glasi, ljudi, vakcinišite se da sačuvamo glavu.